Dobro večer, ajde da čujem kako se osjećamo večeras. Gde je vrisak, gde je aplauz? Kakva će nam biti nova 2007. godina? Dragi prijatelji, zvezde sijaju na nebu, ali večeras se dešava nešto specijalno. Naime, Bog ih je blagoslovio i poslao ovde u Zaječar. Cela Srbija je večeras na nogama. Dragi prijatelji, naša zemlja nam je mnogo dala, ali večeras daruje ono najbolje od pesme Mile voli disko, pa sve do danas ona je ostala broj 1. Dragi prijatelji, specijalno samo za vas da čujem vrisak i aplauz. Lepa Brena, idemo, vičimo njeno ime, jače, Brena, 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 jače. I jače! Srećna nova! Ajmo ruke gore da vidim svi zajedno! Dolaze divlji dani u tišini, a ti treperiš negde u daljini. Ko sjajna zvezda, hladna i daleka, još si mi preka potreba.